Gospodine Stankoviću, dobro je da vaša mlada ekipa krene pobeđuje, dobro je iz mnogo razloga. Večeras jedan prvoligaš, pretpostavljam da su njihove želje bile da večeras prođu. Međutim, sve ukupno ostavili ste mnogo snažniji utisak, na kraju zaslužena pobjeda, mada je ruku na srce mogla bude i ubedljivije. Pa svakako, međutim, ipak igrači su poraz u nedelju protiv Wintersporta primili to mnogo, mnogo teže nego što sam ja mislio. Tako su, da kažem, odigrali u prvom poluvremenu, da kažem, malo slabije, ali ovo mislim da treba da bude sramota pre svega za srpski futsal, da jedna prvoligaška ekipa dođe sa šest igrača, bez obzira što je to kup, ipak ta ekipa ima ime i to treba da se poštuje, treba se poštuje taj kup, ali na kraj krajeva mi smo dobili utakmicu, idemo dalje, a oni na njima je znači da razmišljaju šta će da je. Od tih šest igrača trojica su bili Piroćanci. Pa tako je, bili su, neću znači o tome da pričam, oni svakako zaslužuju fudbalske komentare, ali o ljudskosti nemam reći. Važno ste dobili, kakav je dalji plan? Dalji plan, imamo teško gostovanje u Prokuplju. To je što je, znači gubi, imamo za ostatka 6 bodova za ekipom Niš 9-2. Moramo da pobeđujemo da bi održali taj korak i da čekamo njihov kiks. Na ovo dalji plan mislio sam na kup, da sve. Kup igramo, znači svaku utakmicu ćemo da igramo, mi imamo na raspolaganju 16 igrača, svaku utakmicu igramo maksimum, čak i prijateljsku. Iz tog razloga sam rekao što ekipa, gostujuća ekipa, došla sa 6 igrača, ima prvoligaški status, mislim da stvarno pojedine stvari ne razumijem. Ali to znači da će ponovo biti neki prvoligaš i imali šanse da ponovo bude ovdje? Tako je, znači imaju sad da igraju, ali nadamo se da će biti prvoligaška ekipa. Čestitam. Hvala.